smo. Ovo ti gledi perkulice, šalče, bač, ama matra, ama pa. Pati ti na razlog mala podirektorija. Dođe ti sjaj. Ulazi jedan sve. Ulazi mlađim u stasi. Da subota pa smo. Ja sam, ja sam. Ajde, ajde, šta se radi, ja? Šta se radi? Uskuđe nema dobro. Nešto prije. Ja, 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 da nama, je nama ženova kad se svaki dan tega? Ma, vi, vi, da. Da, evo.